Ohoho! Napokon stigao kod vas. Jeste li me dugo čekali? Deco, srećna vam godina nova. I ova i svaka nova. Srećni da porastete. Budite snažni kao tate, budite nežni kao mame. Volite pesmu i čoveka kao vas, baka i deka. Živeli i srećni i bili! Da bi naša mala dečija lica posula prednosti slatkih snova. Neka poleti bela ptica za svako dete i sve ljude. Dolazi doba dobrih dela, nek nova godina srećna bude. Zadovoljstvo je i veće što vas vidim u ovolikom broju na ovom mjestu. Sigurna sam da misiju koju mi kao ustanova imamo da na pravi način sprovodimo. Naš cilj je da učinimo da vi, deco, budete zdravi, srećni, zadovoljni, voljeni pored nas. I sigurna sam da je tako. Danas, kada idemo u susret novoj godini, želeli smo da vam ovaj dan ostane u pamćenju, da vas kroz sve bajke dovedemo do Deda Mraza. Uz program koji ste videli i dodanu sada paketića, zadovoljstvo će, nadam se, biti još veće uz vatromet koji ćemo svi zajedno pogledati ispred. Pošto Deda Mraz žuri da podeli deci paketiće, a onda da ide ka drugoj deci, ja vam želim puno zdravlja i sreće u narednoj godini i da vam budu srećni božićni praznici. Srećna vam nova 2011. godina.